malo resplati i pevati na uspratnju i zdanje. Dodaješ njihovim sumnjama. Ako možeš da čekaš, a da ti ne dosadi čekanje, ili ako si prevaren, da sam ne varaš, ili ako si omrznut, da sam ne mrziš, a da pritom ne izgledaš predobar ili premudar. Ako možeš da sanjariš, a da snovi ne ovladaju tobom. Ako možeš da maštaš, a da ti maštanje ne bude cilj. Ako možeš da se suočiš sa uspehom i neuspehom i smatraš te dve varke kao da su potpuno iste.